Moja prelepa praonica. U mirnoj londonskoj četvrti, u blizini jedne od najvećih pijaca na Camdenu, gde je i princ nedavno otvorio butik za rokersku garderobu, nalazi se kuća profesora Predraga Pajdića, slikara, dizajnera i modnog kreatora. Na njegovoj telefonskoj sekretarici bio je najpre snimljen njegov ljubimac, pas Đorđe, osobenjak. Odmah su reagovali predstavnici društva za zaštitu životinja. Nisu razumeli način na koji on izražava svoju ljubav prema nekome ili nečemu. Ukoliko ga sada pozovete telefonom, ako nije kod kuće, čućete jednu deonicu violinskog koncerta Johana Sebastijana Baha, posle koje možete ostaviti poruku, a poruke i pozivi su razni. Najvažniji poziv koji je Peđa odbio bio je onaj da za firmu koja proizvodi patike Nike radi dizajn u vrednosti od 50.000 funti. Kada svet pada pred vama i vašim stvaralaštvom, onda sebi možete priuštiti i takve stvari, zar ne? Intervjue sa njim objavljuju Vogue, Independent i druga glasila tog nivoa. Oni koji ne umeju da se pretvore u glumca u svom životu ostaju ostrva. Te godine oktobarski dani bili su i topli i hladni, i sunčani i kišoviti, sve zajedno. To se u Londonu često događa. Englezi kažu da nikada ne znaju šta ih čeka. Postali su ravnodušni za to. Svet se u mislima ceo da sagledati još samo u nekom starom planetarijumu, na čijim kartama našeg globa sunce se i sad još vrti oko našeg sveta. I zemlja je i sad okružena nekim insektima i čudovištima koja imaju imena na latinskom jeziku. Mars, Luna, Venera, Skorpion. Ja sam napustio Jugoslaviju pre 5 godina. Studirao sam na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu i posle 3. godine odlučio da se otisnem u beli svet. Razlog svemu tome je bio što sam od uvek želeo da studiram slikarstvo, koje sam pokušao da upišem 2 puta na Beogradskoj akademiji, međutim, kao što svi znamo, na akademiju ćeš ući ako imaš dobre veze ili ako imaš tu sreću da te ubodu te godine. Zbog svega toga, pokušavanja i neuspeha i čuda, ja sam rešio da odem bilo gde pa pokušam na drugoj strani, što se u principu meni obistinilo. Ja mislim da sam imao jako veliku sreću. Samim time, prvog dana kada sam napustio zemlju i otišao u Italiju, gde sam, koja je bila moja zemlja snova, imao prvi kontakt sa njihovim galerijama i čudima. Tamo sam malo radio, životario, skupljao neke pare i kada sam skupio prve pare, odlučio sam da dođem u London na odmor gde je moj brat već bio. Prvog trenutka kada sam sletao na aerodrom, onda osjeti se taj ogromni udar slobode, ne slobode u smislu ja sam slobodan, sam mogu da radim šta hoću, slobode da u principu možeš da radiš šta hoćeš, sloboda ponašanja, sloboda govora, sloboda oblačenja, sloboda maštanja, sanjarenja i svega ostalog. Istog trenutka sam zavoleo London toliko da sam i dan danas u ljubavi sa njim, bez obzira gde god da putujem, a zadnjih godina jako često putujem po svim kontinentima sveta. Istog trenutka poželim da se vratim i sada London smatram mojom kućom i mestom gde ja trebam da živim i trebam da budem. Predraga Pajdića? Ne sjećam ga se. Ne poznajem ga, prvi put čujem za njega. Znao sam ga iz viđenja. Ne znam, bila sam klinka kad je otišao. Delovo je otključeno, njegov brat je pravio dobre frizure, voleo je dobar mjus. Bio je različit od drugih, divno se smeo i možda ga
niste uvek dobro razumeli. Jednostavno rečeno, uvek je furo se fazon i ostao u svom fazonu. Uvek je bio svoj. Voleo je banju, koja je bila suviše mala za njega i upravo zbog toga bio mu je potreban veliki svet. Predrag je čovjek ogromne energije, neverovatne upornosti i pre svega bezgraničnog talenta. Kada sam došao u London pre jedno 4,5 godine, ja nisam znao reč engleskog, međutim, nisam bio lenj, pisao sam školu istog trenutka gde sam, koja je u principu uopšte nije predstavljala nikakvo uživanje, pošto si trebao da budeš 8 sati u školi sa slušalicama na ušima, pričajući sa ljudima koje uopšte ne razumeš, a voželeo bi to. Posle toga ideš kući, provedaš još jednom 5 sati pišući, čitajući i tako dalje. Polako reči počinju da ulaze u glavu. Zbog moje stravične želje da naučim jezik i zbog moje frustracije, ja sam rešio da nađem bilo kakav posao da bih imao što više kontakata sa engleskim ljudima, što sam i uradio sa prijateljicom koja je živjela u tom trenutku sa mnom. Mi smo uzeli novine, otvorili oglase i počeli da radimo kao babysitteri, kao čistači u kućama jako bogatih ljudi, u čemu smo mi u principu uživali. Iz tog razloga što smo upoznali toliko veliki broj ljudi i samim tim engleska kultura, engleski jezik je za nas postala stvarnost. Iz tog razloga što smo počeli da slušamo mnogo, oči su nam se otvarale sve više i više, počeli smo da izlazimo, da shvatamo u principu gde se nalazimo i da u stvari uživamo u svemu tome. Posle 6 meseci ja sam konkurisao za prvu školu koja se zove Blake College, koja je umetnička škola, ima 8 smerova u umetnosti, slikarstvo, grafiku, vajarstvo i dizajn smerove kao grafički dizajn, fashion dizajn i slično, koju sam uspeo na svu sreću da upišem. Tamo sam proveo godinu dana, iste godine sam pokušao da se prijavim za prijem na akademiju koja se zove Centar St. Martins, koja je trenutno najpoznatija akademija u Engleskoj i u Evropi, i uspeo sam da dobijem jedno od 12 mesta koje su nudili te godine. Tu već moje sreće nije bilo kraja. Posle prve godine mene su prebacili u zadnju godinu iz tog razloga što sam uspeo da položim sve ispite pre vremena, tako da sam ja uspeo da diplomiram za 2 godine fakultet koji traje u principu 4 godine. Istog dana kada sam završio školu dobio sam ponudu da budem i profesor na toj istoj akademiji, gde sada već predajem 6 nedelja i uživam sa mojim studentima, oni uživaju sa mnom, nadam se. Predrag je od detinjstva maštao o nekom slikarstvu, o nekoj umetnosti, uvijek je nešto želeo. Pošao je na fakultet elektrotehnički, bio je student isto uzoran. Napustio to sve, krišom je išao na časove likovnoga koje ja nisam ni znala. Malo sam se tome ljutila, ali to je bila njegova želja i tu ništa nisam ni mogla. Napustio je fakultet, otišao je, bio je u Italiji, tamo je radio svašta i bio je uspešan. Bilo mi je žao da me je napustio, da je otišao, ja sam želela da se vrati i nastojala sam na svaki način, on se vratio. Vratio se kući, ipak je rekao, majka, ja ću da idem za London, želim da nastavim ono gde sam započeo, i otišao je za London i tamo je nastavio da fakultet, umetnost. Ja lično mislim da nije bilo teško skrenuti pažnju medija iz tog razloga što samim tim, dolazeći iz sredine koja je strana njima, iz Jugoslavije, noseći sve to što ja nosim u sebi, to je u stvari moja originalnost. Moje slike naravno ne mogu da budu srećne, ja ne mogu da crtam ljubičaste, crvene, male cvetove i sunce i zvezde i tako dalje, zato što ja mislim da svi Jugosloveni koji napuste našu zemlju, bez obzira da li su oni to želeli iz ovog ili onog razloga, imaju
imaju te mali osjećaj nostalgije koje nose u svom srcu. I samim tim to se mora da se ispoljava u mom radu. Moje slike su i dalje tamne i mračne i nose sav taj mrak i svu tu tamu koju sam ja nosio i koju još nosim. Samim tim što dolazim iz zemlje koja je sada u užasnim problemima. Ja sam napustio zemlju kada je bila u savršenom miru i kada je sve još, ako tako mogu da kažem, cvetalo i bilo normalno. Sada kada je sve maltene nenormalno i kada su ljudi upali u čamotinju i ne znaju šta da rade od svojih problema, sve se to prenosi naravno i na mene. I mi ovdje imamo televiziju i gledamo šta se dešava tamo i svi Jugosloveni koji su trenutno u Londonu pokušavaju svim svojim srcem i željom i nadom da se sve ovo završi jednog dana i da ta noćna mora postane nešto što je bilo i ranije, ako ne i bolje naravno. To je u stvari moja originalnost, sve to što sam dovukao i što i dalje vučem u samom sebi. Ljudi su to zapazili istog trenutka na kraju školske godine kada smo imali svoju izložbu u dizajnu i u slikarstvu. Masa kritičara se okupila oko mojih slika iz tog razloga što ih je samim to što sam rekao sada privuklo. Taj mrak i želja, ali optimizam koji se vidi u mojim slikama. Počeli su da me intervjuišu, da pišu o meni, da pričaju zašto to radim, kako to radim. Ja sam imao, želeo bih da napomenem da sam imao tu sreću da u istoj školi, na istoj akademiji upoznam prijatelja koji je također Jugosloven, koji se zove Igor Jocić, on je iz Novog Sada, koji je fantastično veliki umetnik i jako briljantan talenat. Ja i on smo počeli uskoro posle prve godine da radimo zajedno na određenim izložbama, na određenim projektima gdje smo radili na slikama koje su bile motivisane Pomoravljem, životom u Pomoravlju, našim narodnim pesmama, svim tim tekovinama koje nama jako puno znače. I mi smo pokušali od samog početka, naročito kada je rat počeo i sva ta teška zbivanja tamo, mi smo pokušali da ovoj kritici ovdje, koja je bila totalno neprijatna prema svemu tome što se dešavalo kod nas, da dokažemo da smo mi i dalje normalni, da i kod nas postoje ljudi koji imaju jako velike kvalitete, koji mogu da urade mnogo toga što mnogi ljudi ovdje ne mogu da urade. I samim time smo uspeli i to je bila naša sreća iz tog razloga što sve to što smo uradili uspjelo je da privuče ogromnu pažnju. Mi smo dobili, posle prve izložbe koju smo uradili zajedno, koja se zvala Moja prelepa pranionica, u stvari to je malo sarkastično ime, kako glupo zvuči kad se prevede sa engleskog, gdje smo pokušavali da opišemo sva ta zbivanja tamo na sarkastični način koji su Englezi pokušavali totalno lažno da objasne ovdje. Posle toga smo dobili oko 100 pisama čistih Engleza koji su nam dali potpunu podršku u našem radu i ponudili nam ogromne galerije, izložbe, čak smo dobili i sponzore za naš dalji rad, tako da uspevamo i dalje da radimo, uspevamo i dalje da slikamo, da dizajniramo, što znači da naši snovi postaju stvarnost. Predrag je od detinjstva pokazivao neke sklonosti, recimo kada smo se kao deca igrali, znao je od sitnih stvarčica da napravi recimo veliku stvar. Znao je par cvetova u kući, par saksija cveća u kući da aranžira i da to već liči na nešto, mislim, stvarno najdrugačije od svih. Znači, od malena je pokazivao neke talente i duboko je bio nesretan i kroz školu PTT, srednju i kroz taj fakultet na kojem imamo i 9 i 10, ali to njega nije činilo sretnim. Predrag je želeo nešto više kao Šurda, sva sreća on je to i ostvario. Bila sam u Londonu letos, videla sam njegove radove i toliko sam bila sretna i prezadovoljna sa tim što je Predrag ostvario. Sve što drugo što bi rekla o Predragu, sve bi za ovu našu situaciju ovdje izgledalo kao hvala
i kao nestvarno. Mislim da je u ovom trenutku, dok je ovakva situacija u Jugoslaviji, neophodno da je predrag u Londonu i nije ni čudo što mnogi mladi odlaze odavde jer se ti talenti guše, jer je nemoguće ostvariti ono što ljudi nose u sebi. Predrag je veliki jedan potencijal, mlad je 65. godište je, on će mnogo toga ostvariti i zato je dobro što sada, dok smo u problemima kao zemlja i kao pojedinci, opterećeni najosnovnijim životnim problemima, dobro da je tamo. Sistem školovanja i sistem obrazovanja je totalno drugačiji nego sistem kod nas, gde se počinje od nule, svi moraju da rade totalno iste stvari. Tek kada završe školu, oni pokušavaju da se otkrivaju. Ovde ljudi dolaze u školu spremni sa određenim stilom i određenim namerama šta žele da rade kada nastave. Međutim, i ja i moj drug Igor i još nekoliko prijatelja koje znamo ovde, koji su Jugosloveni i uspešni isto u svom radu, mi pokušavamo da napravimo nešto što je možda previše sada i pretenciozno reći, naš novi stil umetnosti, koji trenutno ima jako dobre kritike, jako dobre odzive. Vidjet ćemo šta će se desiti u budućnosti. A to je to što sam ja rekao, mi slikamo naše slike, svi naši motivi koje mi koristimo za naše slikarije su iz naše zemlje. To su naši ljudi sa opancima, nogama, šajkačama na glavama, jelecima, tarabe sa ovcama, naši pejzaži, Morava u pozadini i sve to što je u našim sećanjima ostalo kao nešto najlepše i čega se mi uvek rado sećamo i žele bismo da to dalje tako i ostane. Naravno, kada pričam o dizajnu, u potpunosti prenosim, čak sam sada recimo naručio od moje majke da mi pošalje grupu opanaka koje ću koristiti za sledeće fotografisanje koje izlazi u francuskom Vogu. Zašto sve to radimo? Iz tog razloga što mi mislimo da Jugoslavija kao zemlja koja ima što da pokaže ovom svetu, nikada nije toliko toga pružila i dala. Recimo, i dan danas ćeš ovde otići i vidjeti jako popularne koncerte Bugarki koje pevaju njihovu tradicionalnu muziku, vidjet ćeš ruske slikare, ruske filmove. O Jugoslaviji se jako malo priča i ljudi u principu ne znaju šta se tu dešava kod nas. Ja mislim da mi imamo jako puno toga da ponudimo. Čak i za sledeću modnu reviju. Mi čak planiramo da koristimo i našu izvornu narodnu muziku, recimo kao od Izvora Dva putića, od Lepe Lukić, tako da je. Zato što znamo da imamo toliko puno kvaliteta, a ljudi ne znaju. Oni su ovde željni da vide nešto novo. Za njih je to novina. Iz tog razloga što su prezasićeni sa svim tim što dolazi iz svih ostalih zapadnih zemalja, iz Azije, iz Afrike. A mi smo ipak u Evropi i deo te Evrope, a toliko smo daleko od svih njih. To je to što mi pokušavamo da prenesemo i da pokažemo. A time imamo i originalnost koju oni ovde nemaju. Jer je sve to mnogo produhovljenije, mnogo dublje od svega toga što oni trenutno rade. Ovde su ljudi umetnici, kada pričam o umetnosti, stvari odlaze lagano, naginju ka morbidnosti, ka mračnosti, ali u sasvim drugom smislu i u pogledu. Recimo, postoji trenutno jako poznati slikar koji se zove Damien Hirst, koji će uzeti ovcu, presjeći je na pola, staviti je u plastični bazen sa alkoholom i to će biti njegovo umetničko delo. Mi dalje mislimo da slikarstvo kao slikarstvo je i dalje relativno jako, da je dizajn jako veliki. Sad koristimo samo sve to što stoji u našim glavama i pokušavamo prenesemo ovom svetu. Čudio se samo tome da tako često primećuje u Londonu da se nalazi u nekoj čudnoj zemlji, u nekoj zemlji Gullivera,
u kojoj stranci ne govore kako misle, već kako njihovi dragi pokojnici misle. Bio je počeo da pati, sve više od nesanice, a noću su ga mučili ti ludi snovi u kojima je hodao. Bio je završio tapete na zidu i često sedeo na merdevinama, zagledan u to svoje delo. To mu je bilo posebno zadovoljstvo, da sedi tako visoko na merdevinama i posmatra te divne geometrijske crteže. A kada se ujutru razvedrilo, niko nije pitao kako se jedan od čunova kraj jednog kupališta odrešio i zašto su ga našli na nekoliko stotina jardi od obale, zapljuskivanog od talasa kojih je to jutro već bilo. Samo je sa svetionika na visini te velike stene kojom se park završavao treperila jedna svetlost cele noći trepetom, kao da tu zemlja pokazuje neku zvezdu. Ja mislim da naš vizantijski period, naši manastiri, naša prva pisana dela od Svetog Save pa na ovde su toliko jaka tvorevina da ja mislim da ako živim i 5 života, ja neću iscrpiti sve to. Kad god imam priliku da odem u Jugoslaviju, ja otputujem na kratko do Ljubostinje, do Žiče, do Studenice, odakle dovlačim knjige, opanke, dovlačim delove taraba koje kačim po mojim zidovima, dovlačim tkanice, delove narodne nošnje i sve te stvari polako pretvaram u nešto što nazivam svojim delom. I zato mislim da sam jako srećan što predajem i što imam ulogu predavača na mojoj akademiji trenutno, gde sam od prvog dana pokušao da prenesem to mojim studentima i koji u potpunosti uživaju u tome. Čak planiramo i da za njihov prvi letnji raspust planiramo da ih odvedem u Srbiju na naše planine, na naše manastire, gde će oni sve to okusiti i videti i preneti posle u svoja dela. Planova ima jako puno, vidjet ćemo šta će se ostvariti prvo. Trenutno radim na svojoj novoj kolekciji koja će predstavljati jesen zimu 95-94, koja se pojavljuje sledećeg februara ovde i koja je zasnovana na našoj narodnoj nošnji. To je jedna velika stvar gde se provodi 24 sata radeći sa celim timom ljudi koji rade na tome. Radim kostime, to je bio razlog da sam putovao u Ameriku, radim kostime za magičnu frulu koju sam dobio preko konkursa koji sam radio prošle godine za Washington Opera House. Pokušavat ću da napravim neke kontakte sa našim umetnicima iz Jugoslavije koje želim da reprezentujem ovde u Londonu iz tog razloga što otvaram svoju galeriju koja se otvara sledećeg maja u Sohovu, koji je sami centar Londona i jako popularno mesto, pogotovo za mlade umetnike, za ljude koji dolaze sa svih strana ovog sveta, gde planiram da za prvu izložbu reprezentujem grupu jugoslovenskih mladih slikara, gde ću pokazati ovom svetu prvi put nešto što verovatno sada još nisu vidjeli. Svako od nas ima svoje granice, onu do koje se sme i onu preko koje bi se želelo. Često je to jedna te ista. Oni koji su otišli preko pa se vratili, uglavnom su ćutali. Pitajte one koji su tamo ostali. U emisiji učestvovali Predrag Pajdić, Ana Pajdić, Smiljka Popović, Ilija Stojanović i grupa građana i znatiželjnika. U emisiji korišćeni citati iz romana o Londonu Miloša Crnjanskog, muzika Johann Sebastian Bach, Brandenburški koncerti.
Snimano u Londonu i Vrnjačkoj Banji oktobra i novembra meseca. Tonska realizacija Vladislav Simonić. Autor Zoran Rajić. Proizvodnja 1994. godine.